А что радишь, что? Мертві шарки ми стане 10 секунд, Бурат. А три поки у вас тоже кілери тоді! А Бурат становиться 5 секунд, брати! Кода има напади ментални? Ja mislim će da nas preošte iskreno. Traj hardamo jako, jer ja ne gubim očode. Ako izgubimo očode, ima sebi nogu da odsečem. E, pa to ti pričam, Dera. Ja ako izgubim očode i djelića, razvojš bit ću bigar, još ja nisam igrao dugo. Ne, ne, ljudi. Ja ti izgubiš od djelića. Moško, čuda, djelić, guh i Igor mrtvi, dobro? Triangle, ja nemam oko koga da igram, a na topu mogu da baku. E, a šta je problem, može da me stream snajpuje, brate, lagam. A če, koji njima bot? Jao, Starki, Boki, pa mi ćemo ih otkinuti. Jer što neče, znamo te brada Draveni TF Buraz će biti pikovani, ono, ili Buraz, ono, what the fuck. Igro bi li Sina ili... Pa uzmi li Sina Buraz, nije ko da imamo što bolje Buraz. A što rekao li Sina, ćorani! ČORANI! Tebra, nisam igrao LOL dugo, Buraz, baš dugo nisam igrao, Tebra. Tebra, nisam igrao Buraz dugo, Buraz juče igrao 24 sata bez stanja. A ko diš u mikrofon ovako, Buraz? Ja. Dačmo 100%. Jebote, dačmanost. Mi je fora ljudi međusobno da svađamo i njih da posvađamo. Jaj, vidi Čoda da igra za noge, ali! Ali ne može Čoda da igra Nautilusa, brate. Sama nijem fokus za level 2. Kreni. Opa! Jel te možda me ubije ovo? Delić, ja ću ubiti u problemu na vidu. Kako je li level 1 ubije sa 100 na 0? Samo mi objasni. Pa što, sam ga disrespektao. Buras, znači bolesno, brat. Tako fiz, brate. Jebi, boleta! TF ide ka botu. Vidi TF-a. Točem. Pazi li? Mi možda ovo gubimo. Radi zmaja, radi zmaja. Krani prodavamo. Bravo. Završaj. Idemo mi ova dvojica. Bravo! Jebi! Jebi! Nema kada, alo. 10 minuta. Za malo, da li ću dolazim ja? Au, Buraz. Za malo. Treba se ja baitaš bolje, jebik. A šta da baitam, Buraz? Znači mene, kako mu govoriš, dobijamo ih, Buraz. Buraz, ko šta priča? Ide baka. Sam si. Juuu! Ili će krene ka tebi da znaš. Jel ima double? Nema. Ako me trolate! Sad žak, evo mene. Kaže nema, brate! Prolovo je dela, Buraz. Ne ga gusta radi. Deće Željko, plus! Nećete Željko, ble! Pazite, ako date drevenu kill, bit će baš teško. Možemo krenemo. Ajde, idete. Bravo, bre! Kako je tim? Bravo, bre! Kaži! Kaži, bre! Čvarki u kiču mu udara ovim štitom, je znaš? Bordovali smo, ali vidio je li... Ulto te, bravo. Ubio si mene. Kako ubio te? Bože mi srče. Ja ne mogu da verujem. Nemoj! Ubio si boleta! Ti su čovjek hita boleta! Jo, realno se ovo desilo! Ja sam glout! Kako si ga ubio? Čekaj što je bio loka pejte peo! On je ulic sa sobom i umro! A, on je ulic sa sobom! Ja ne verujem, Bure, ne, ti si najbolji igrač iz vremena, Bure. Jel, ja sam samo 3 koraka ispred sebe, a kamo li njih? Evo ga trebam, beži. Može, tuča, daj da Lisina sve mu daj, mamu mu jebem. Ajde. Lisina, završaj. Bravo! Gazi guh. Okej, stižem. Ja sam isklikovo. Ma, reši, majmuna, bre! Imamo i njega! Može i njega. Tenkaj smalo. Yes! Normalno. Samo da smo igrali normalno, a što to znači, Liče, objasni, molim te. Nemamo win condition ovaj game, Buraz. Jo, bože mi se... Sad nemamo, tako je, brad. Delić se... Delić je pregoreo sada. Delić je ljud sada, besan, on će nam doći na gajbu, prebiđe. Jao, bezobrazak. Deliću, nemoj da se nerviraš.
Ne, ne, mi smo ih gazili, ali realno onda smo skapirali okej. Okay. To je pregoreo, Buraz, ovo je gotovo. Gazi, gazi ovo, gazi ovog! Znači, nema, ja sam trebao da kupim mobility boots, a ti si se previše istresirao i plašiš se. A moram da mu objasnim je tebra, jer nije Win Condition. Igra LOL ceo život i ne kapira igricu i dalje, Buraz. To da i djelit će se pobiti. To da misli da je sezona 7. Mada, ljav... Oni predali, predali, oni predali. Predali, Buraz, what the fuck. Kakve cave, rano su predali game u 15. minutu. Koji je prvi izgoreo i onda sam ja izgoreo i on kaže Delić je debil. Znači Buraz, ajde čuti, ljubite Buraz. Kreć, ajde. Kređem. O? To je to, ubiga. Bro. Ja sam bacio Q da bi blokao, nisam mogao da flash. Ajde ti mamo, guše. Čekaj, ne još. Nema flash, ajde. Level 3 su oni. Uzmi ga ti. Bravo. Pazi li. Rotiram ja kapo, rotiram ja. Brate, imam ja. I Veljko se tu. Evo mene. Okay. A nije dobro nikako. Meni jedan XP pali, brad. Ma daj. Gledaj koliko mi XP-a pali. Gledaj ovo. Može, nema kapsik sve. Pa gdje su pošli? A kako se tresu kad me vide? Kako se tresu kad me vide? Ovo je presmešno. Vayne se nije backovala, Buraz. Ima 2 kill, ima red buff. Ja imam ulti, brad. Da, dolazim ja. Ja ću krenuti da jebem baku lagano. Če guha da ga šutam. Luciano, majmune! Kvaj ti bio logikom? Na jedan heal. Samo mi reci kojom logikom ti fokusuješ, Buraz. A ti si lud! Sporta, Buraz. Zato što ima dva šelta! Ne rekao sam ti da napadamo Luciano. Pričajte, ali samo relax. Ili platit ću ti Euromediku 4 soma ako baka idi. Nek ti odrade ovo za uši, Buraz. Samo relax. Mozak treba da se kupi. Ali, brat, to otrovan. Ok, platit ću vam ja MRI. Za mozak obojiti, samo se pustite. MRI... Daj multi, alo, Nautilus! I pušće sam ja krit! Ne, ne što radiš, ne što radiš. Ne znam što radiš, Arke, majke mi. Nisam, nego gledam Bura da će da izgine ovaj lik. Ovo je Lee? Ili Himac? A Bura, stanovat sam 5 sekundi, brate! Bravo, ovo je super vrt, bravo. Ajmo mid, moramo ga ubijemo sad. Ajmo, Kane. Samo dođu, pokupiš ga kad hoćeš. Bravo, bre! Ide ljapa ga! Ajmo! Bravo! Našto si živ? Ne može te, bro! Smurfuje, Lisa. Gledaj, ostane na health. Ma ne, ne može. Evo je Kamil. Kamil, ne multi. On ima shieldove, okej. Ma ne može si vidjeti. Možemo i dalje. Alo? Okej, Buraz, okej. Oni su bogovi sam. Bravo, ajmo! Pazi, ubit ćemo s veliko sve. Ma da, Buraz. Ma ne može, ljav igra Buraz svaki dan, lol. Ne, nemoguće, ovo je nemoguće igra ovako. Ajde, tu su svi, hapsimo. Ne! Ti bro, nisam bacio ult. Čekaj. What the fuck? Kameni? To je to, bravo. Moraš se čuvati već. Ne, nisam pogodio ku. Probaj bežiš. Ja sam prodao. Kapsih nešto u šumi, kao pravimo se ludi, pravimo se mutavi. Ako budeš vidi njega da ide grupo, samo ga... A, mogu se ulutiš. Ništa sad. Au, bati, kolaš. Te peveće gore. Sam ću, mrtav je. Ne, mrtav je, pa što si... Može njega, može njega. Kamile gore. Stani ga! Ne! A što si bacio, e? Zato što je Buraz bio kod Vida. Karama. Uf. Kamil top pušuje, Buraz. Ništa, ajmo back. Drži tik tu, ja se ne mogu mići. Drži tik tu. Bravo. Probajte da ih cancelujete. Hajde. Imate ih, change. Bravo, failo je flash, polako sad, vrati nazad, duše. Ma, mrtav si. Slovan sam perno. Što ideš low, overextenduješ te, brate? Pa slovan sam svakako, brate. Nekako su low, svi su low. Ne mogu stignu, možeš. Stigo je, lavo da se vraća. Bravo, bravo, bravo. Što sam ja?
Ne, imaju ovdje, u, dobro. Sjuzo ih, bravo. Da, da, maj. A, živ je veliko. Imaš ga, imaš ga. Maj. Bravo, Deliću. Bravo, Deliću! Udara on, brate, jebe kevu. Da, nisam očekivao baš. Pa jake tebe ima 8 kilova, brez. A mora se clearuje red, brate, meni red bar pre... Ajde, kupuj ga. On može i da prođe kroz wave i da završi. Idem ja, brate, u bazu, jebi ga. Ne! Moramo se nakamo, ne stižemo, izgubit ćemo game, ljudi. Nije baron. Samo ne, samo ne. Završaj, dusavaj rikolove, crv, dusavaj rikolove. Ja obrisu main. Zusavaj rikolove, alo. Nema, peško dolazi. Ja ubijam ovog. Aj, nice family. Ja ću probam sa Deliće, možda ga dobijem jedan i jedan. Pa to. Bravo, Aleksa. Aj, ispušao li smo sve. Samo da ste ga cancelovali, Buraz. Dobar fight, to je to, nema veze, 4 za 1. Ne znamo gdje on otišao, brat. A imali smo ga na vardu, Buraz. Pazi, au. U, možda ga utaš? Bravo. Može Velja? A, gdje njega, rođače, beži. Pusti, beži. Kameni. Ajde, tuci, poki ne možete priđe, nema flash! To, tuci, još! Usta, bravo! Gdje, bravo! Ti idem, ja ću mi di... Kako, brate, ne stanuju... Sekundi, brate! Mrtvi na utilus me stana! Znaš kako čekam na ovo E, samo da mu nabijem kurac usta sa sve jajima. Kurac, dobijate i to. Skoči mi, Buraz! Ne mogu, Nautilus je najbroken! Heroinici, Buraz! Aj, beži, zvuci. Mrtvi šarke me stana 10 sekundi, Buraz! Sviže mi? Guše, nema fan... Kako je retardiran heroj, brate! Stan loka me 10 sekundi, brate! Zoki, svoje povjerenje stavljam u tebe. Aj, idemo na inhibitor, tebro, oni će provati... Ne znamo gdje je Delić, evo vidimo gdje je. Evo ga, evo ga! Sredi majmun! Uaaa, ubi ga! Bravo, doktore, bre! Bravo, Dela, doktore! Izgubi game za svoj tim, sad ih hapsimo, te rovo sam GG. Ovo je GG, da. Dobar Delić, Buraz, dobar Delić! Idemo sad svi da vrištimo Delić, ali idemo da vrištimo Delić, bre! U sobu, svi sam da vrištimo Delić, te bro! Ajde. Delić je ladno prodao ovako. Nisam ja prodao, ti si najuses lik na planeti. Igra mi lik pajka, bro. Pa kao, Buraz. Čekaj, late game, Buraz. 1 na 10, Buraz. A, Dela, prodao, Burazero za 15. Ja mu rekao, te vras. Ali, Ljafe, ti si se mradina raspala, debela, mrtva. Kao, praviš se da ne znaš da igraš, druže. Igraš, znači, svaki dan znojiš se, Buraz. Znači, samo reci quest divizi odmah, bro. Ljudi. Dobro večer. Na botu. Dobro večer, to dosta. Nek nam je Bogu pomoći. Gospodine, igram LOL. Možete dođite do bagjera tu. Idite gore. E, to. I preko puta bagjera sam ja mašalan. O, prekucavali su nas. Jebote, burger! Ne, tu da stojiš, ja. Buraz, to ne igraš, jebem te usta! Možda ću tu i srediti batine, Buraz, ako ne presaš din, to još kuneti se. Ja nisam, brate. Deliću, donesem ja gore, peške. Možda i zna, brate. Ali imam ulti, brate. Ide back, pička. Ja mislim da nas oni sluši, bez prdnje, brate. Bura, daj mi vision na njemu, daj mi vision. Da, upravo si zalesio. Ja umiram. Slovo me, jebik. Baci se ulti za vision da ti ovaj... E, bih ga Gragas. Aj, hapći Gragas. Ult! Ljapi! Idem ja gore. Flashlight, bravo, doktore, imaš ovo, bravo, mali, daj mu pitati. Ja mislim da je ovo GG. Ja ću ti tankam. Ne možemo, nema mane. Ne, ja imam, brate. Ne raz, ja ću ti izađem. Dobro, ja ne bih. Imaš kill? Ne mogu, nemam damage, Buraz. Moraš da damage-uješ, Buraz. Bravo, doktore, bre, prediktuj retarda, bre. Luci. Au, Buraz. Ništa, beži. Imam ulti. Jel imaš lifesteal? Imaš bomba, lagani smo sad. Buraz, sve je lagano. Gde bi napisao? Kako idiot! Kako
bravo. Ovo nas vraća, ovo nas vraća. Škako je... Do. Vira Burac, kako je rak heroj Burac zlo. Šta je pikovo lik top karmu, bre. Morganu, a ne, ja bih. Morija. Majmo, gaj, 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 ideš kad ima. Ulti, ljapar, ulti. Ovo je ljap. Ali te njega, pa ne da stiluješ, nego da ubiješ burazerom. Nemam, brate, nisam imao ulti, brate, onda sam ga bacio. Pa šta onda ulaziš priča, jebote, koristi usta, brate. Aj, gaj, možemo i dalje. Ne možemo. Ajmo ga, Luke. Čirdam te. Prvi target samo. Bravo, može ulitaš to? Aj, jebi ga, brate, flashala se. Možemo i dalje ovo. Pazija, preakle. Nije mora da umret, da dobijem reset. Ja, kilo. Karma me šotala. Ljudi, batili smo bar ono vodu. Imaj delić sve. Nema ih sve. Bra. Moja greška. Ne, ljudi, ja mislim sotala doletim. Možda, znači šta? Vrati ga to nazad, Buraz. Šta ti to nije znao? Delić lomi. A Buraz voze Heralda u novom lolu. Šta je ovo? Nisam znao! On voze Heralda! Nema nigde ovaj grud. Jebra, ne mogu će. On je ušao i drive-o ih, ja ne mogu. Evo ga čoda, sam jodi. A jebe šodu, car je odi support. Gde si ti, tebra? Ja sam ubio Alex, ubio sam Vex, točim. Bravo, beži Alex. Bravo, njega! Velkoze, bravo! Bravo, Velkoze! Ti jebi ti čodu, bravo Luka Silni, ti si mu jebalo, ti si mu pokazao ko je gazda. Ti si mu pokazao ko je gazda, brate, bravo. Pokazao sam. Mi smo ovaj game dobili, Buraz. Gleda se, jebi ga, GG. Ja mogu, Buraz, mnogo igri naporno, tebro, očinjam na gajbu, polupaći ih obojicu, dva debila retardirana. Evo, vidiš gde je igrao, Čark je Graga sleđa, Graga sleđa, slušaj me! Brati, ali šta sam ja kriv? U, ne znam da... Nemoj da se biješ! A ima mega čman. Da, beš. Bomba, ima i ult, ima sve. Bravo, Ubi ga, molim te, nemoj da mi se smeju. Da znaš. Nemoj mi se smeju, Buraz. Imaš, moraš ga ubiti, nema ni flash, nema ni... Uši kurac. Ovo ja nemam. Dobro je, ujebote, na svom je mane bilo. Žrn. Ja, ti imaš helte, rodi. Bravo, ubi ga! Trebaš, Aleksa! Nemam ništa. Pa imaš auto, tako mi se red buffo! Nema veze, idem back. Nije, ima veze, te relike otišao, Buraz. Kako si bilo? Dogod. Nemoš kažeš, nema veze, samo reci, izvini, nisam video. To je to. Nema veze, zašto to nervira saigrače, jer pokazuje da ti nije stalo do toga što oni radi, koliko se trudi. Ja, ne, brdi, samo reci, I'm sorry, guys, ja ti znači mnogo da ti kažem, I'm sorry. Znači, Buraz, da budeš saigrač. Nemoj da njakeš, dobio sam kill lagano, znači dobijam ovaj game nikad lakše. Dolazim. Aj ga hapsimo, Alex. Sad se prikučio, sad ga jebemo sigurno. Vrate tu, Gragas. Ne može onda defa, Buraz. Bravo. Eko je loš. Pomoć mi treba ovde. Ne može. Okej, okay, stižem i ja. Ja sam back. Jebote, skočko, mrtvi. A Buraz, ja trovan, kurte, Buraz. Što? Zato što smo ti... Ne može, ne molim vas, bez advent kolova, Buraz. Zamislim, brate. Ma triple kill, ostavi killereta! Gde? A sad ne znam da igra sam. Pa nemoj killove da uzimaš, ostavi! Pusti minion. Buraz, koliko si nam golda uzao, jesi bolestan! Reži! A što radiš to? Opušteno. Brate, još jedno mi reci opušteno kad napraviš sranje, majke mi će ti dođe gajbu, jesi bolestan bre, brate, šta radiš? Jao, Šarki, ja prozivam ovu budalo, vi Šarki šta radi na topu. Ja sam šokiran, majke mi, brate. Ne može, bot nam je tebra u kanalu, Buraz, surovom, Buraz. Ja sam daleko... Ajde, tu sam ja, Buraz. Fizi ovdje, blizu mene. Može, Juri dalje, tu sam ja. Bravo. Brut. Bravo. Beš. Ne za mene, random. Ne, Aleksa. Ja sam mogao prodnje tu da jebih. Nisi morao šta uradi, druže. Jebi ga. Kaže, morao sam da prođem, što si morao? Zašto sam se bašao da će tebe da huka? Kaže, zabrinuo sam se za tebe, šta sam ti ja riba, brinu. Pojio sam, brate, išao sam jer sam mislio da će bude fight. Samo Juri, Zoki, nemoj da ideš back. Bravo, Zoki, beži sad, nemoj da crkneš, bez veze.
Bravo, Zoki. Ali ulti sledeći put ranije, burazeru moj. Jesam, sjebao sam. Ne, samo lagano, ni sad ništa lošo radi, jebi ga, malo si ispao glupa, ali ne krivite, brate. Ova smradina debela, burazeru, lik je challenger, igra protiv 5 silvera, igra najjače heroju igrici, igra karmu, pa smo Ne, a buraz, nerealno da je rekao buraz, a igram smoldera, majke mi buraz, bez dezanja buraz. Nerealno mi je da to oko tre hardo je, brate. Ja ne mogu da verim da je vas zonuvo Tarik, to je najveći plan. Plan treba da vas bude, brate. Ma buraz. Primiš 4-11 lik, ono. Da, hoćemo FF, a? Da. Bolje, šta, doktorski je odigrao. Da, vrhunski si odigrao, ljubite, brate. Nešto najče dobro si odigrao, Lukas, stvarno svakako. Da, ludilo, buraz. Od 25. minuta. Dobro, barem je odigrao dobro. Ne, on i ja isto asistova, krsta mi.